Pa nema nikog. Dođi vam. Dođi vam. Dođi, neću ti ništa, vidi. Ajde, daj mi ruku. Daj mi ruku, neće ti ništa, dođi. Ajde, dođi. Dođi slobodno kod mene, ajde. Dođi, tako. Ajmo sad iz početka. Ali bez zezanja. Bez zezanja. Ali vidiš da me zezaš, bez zezanja smo rekli. Šta ti radiš ovdje po ceo dan, a? Kančiokaja. Šta? Igram i pevam. Šta, kao sama igraš i pevaš ovdje po šumi ceo dan? Kumuma. A, sa majkom igraš i pevaš, a? Znači, cela porodica sa dijagnozom. Maco, čekaj, pa što si na Valentina? Čekaj, polako, stani malo, slušaj, ja moram još neka drveća da ubeležim, znaš. A moram zbog dedilija, doći ću ja sutra, Stani! Bože, šta me snađe? Stani!